Kako je rečeno prilikom potpisivanja ugovora, u okviru projekta Podrška stabilnosti društveno-ekonomskog razvoja kroz jačanje mikropreduzeća na Kosovu, sprečavanje migracije i stabilizacije, dobitnici grantova će u vrednosti od 2000 evra dobiti neophodnu opremu za pokretanje ili razvoj privatnog biznisa. Ovo je jedan mali biznis u kome sam mislila samo ja da radim, ali pokušat ću sa decom, pošto su bez posla, deca su mi odrasla. Pa to je neki mini biznis, brza hrana. Biće to brza hrana. Direktorka organizacije Help Ćipe Breznica kaže da je projekat čiji je cilj osnaživanje malih i srednjih preduzeća započet prošle godine, kada je grantove dobio 21 korisnik sa teritorije opštine Gračanica. Ovde smo da zajedno zatvorimo ovaj proces. Čestitam svima koji su dobili grantove. Mi smo započeli da nadgledamo osobe koje su prošle godine dobile grantove i mogu vam reći da smo veoma zadovoljni njihovim radom. Hvala građanima opštine Gračanica što sarađuju sa nama i hvala im na njihovom radu. Gradonačelnik opštine Gračanica Vladeta Kostić je dobitnicima grantova poželao puno uspeha u radu. On je kazao da je ambasada Nemačke i ranije ulagala u ekonomski razvoj ove lokalne samouprave i da je za dve godine, koliko se sprovodi projekat, grantove dobilo 43 ljudi. Drago mi je da su 21 korisnik ili dobitnik iz 2015. godine, kako kaže izveštaj Helpa, da su zadovoljni, to jeste da oni tu opremu nisu prodali ili zloupotrebili ili otuđili kako god hoćete, kako je bio običaj, odnosno kako se dešavalo ranijih godina. Mislim i nadam se da to neće da se desi ni sa vama, odnosno sa ovom drugom grupom, obzirom da će kontrole od strane Helpa ali i od strane opštine da budu redovne. Direktorka Odeljenja za ekonomski razvoj u ambasadi Nemačke na Kosovu, Henriette Kotter, kaže da je podrška razvoju malih i srednjih preduzeća veoma važna, jer ona predstavlja osnovu ekonomskog razvoja. Vi kao ljudi koji imaju biznes, znate da ponekad samo treba mali investicija da biznes može se razvijati i da možete stvariti nove mesto radnih mesta. I ovaj projekat radi točno tako, da potvrđujemo mali biznes i sa malim grantovima. Projekat Podrška stabilnosti društveno-ekonomskog razvoja kroz jačanje mikropreduzeća na Kosovu, sprečavanje migracije i stabilizacije finansira vlada Nemačke u saradnji sa Ministarstvom za rad i socijalnog starenja na Kosovu i opštinama partnerima.